Ša bi voleo da je Tara tu za njega i da gaji i dalje neke emocije. Voditelj Milan Milošević je pokrenuo temu u svojoj emisiji Pretres nedelje o video pozivama koje su za drugarima imali prethodne nedelje. Reč je dobila Anđela Đuričić. Zadovoljna sam što su moji ponosni na mene, ja se držim nekih stvari koje sam obećala. Više se neću svađati, hvala što sma imala poziv, sada sam sebi na prvom mestu i to je to, rekla je Anđela. Mateja, ti si video malog Viktora, rekao je voditelj Matijeviću. Da, poziv se sveo na to, ni ja se više ne svađam ni sa kim. Dobio sam neku pozitivnu energiju. Video sam Filipa, Mašu i Saru. Rekli su mi da su zadovoljni, rekao je Mateja. Ša? Tvoj poziv je sve uzdrmao, rekao je voditelj i reč dao Nenadu Aleksiću. Nije mi bio jasan poziv. Ono što bih ja voleo jeste da je ona tu i da me voli, ali od toga nema ništa. Želje su jedno, a realnost drugo. Ne mogu da kažem da je baš mlada, uplašio sam se da može da se poigra ponovo sa mojim emocijama. Ne znam šta bi bilo kada bi se ponovo pojavila, znam da to nije dobro, imao sam vremena da dođem sebi. Ništa je nisam pitao, stvarno me to ne zanima. Fokusirao sam se na to da se vratim sebi. Drago mi je što sam video April, nisam stigao da je pitao, da li je dobro, rekao je Ša.